Da vidi kako plivaš, čaj. Desi. Da vidi kako je učin. Hajde vidi kako plivaš, čaj. To lepo. Hajde ti nauči plivaš, čaj. Glavu u vodu stavi. Kako mi ćeo, znaš što mi nikad nije bilo jasno? Kako ti, na primjer, kako vam je glava uvek u vodi? A ne, ne to, ja na primjer ne mogu bez ovoga da, ne mogu. Uvek ljudi voda u nosu. Udahneš u vodi, izdahneš opet glava, udahneš i zahneš. Onda izduvaš vazduh pa glavu u vodu, znači glava ide u vodu sa zatvornim ustima i u vodi. Ne mogu ja bez ovoga. Glavu u vodu. Duže, duže. Udavit ću se tako. Ne. Ne znam. Tako ga možeš duže plivat. Nije, ne znam, isto. Tako ga možeš duže plivat, tako. Ja nikad nisam mogu dugo plivat, do sad. Bože me sačuvaj. Majko sveta, crni miće. Pa ne moraš odmah vat glavu. Uvatiš vani zrak, jedu tri puta zamaneš pa onda uvatiš. Ti slušala ovo, sadje? Možeš ti normalno. Šta da slušam? Svađali se, do pre 10 minuta probudila me drek. Janjuš, držao monolog, 45 minuta. Ja otišao, isto. Jo, isto. Posle toga... Nešto mujelo. Posle toga, Milena, Žana, Ivan, Uroš, mali... Žanu, Ivana, Marinkovića, gotovo, podnevi. Buđolo... Kako se rekao? Buđolo, a njemu umjetna, ovo, jao. Ne, ne, ne. Ode, ode, ode spati. Nisam ni, ne mogu, izgorela sam, peče me cijelo telo kad legnem, ne znam što da radim. A? Prejako sunce je bilo danas. Da, jako. Nema ni suncobrana, ništa. Bar ja suncobrana. Pa kad si valio da si...